jedan od osnivača muzičkog udruženja Lira i član predstavništva Marinko Rondović, sa vama i nama, 10 godina postojanja Lire i utisci sa ove divne proslave. Marinko, sve najbolje i čestitke. Hvala lepo, ovo je zaista jedan lep jubilej o kome se radujemo. Računali smo za 10 godina, 10 godina je jako brzo prošlo, evo dočekali smo ih, imali smo puno rezultata, 10 godina, puno lepih festivala, imali smo nekoliko izvanrednih entuzijasta koji su celo udruženje svih ovih godina praktično pokretali, inicirali sve aktivnosti, organizovali. Naš predsjednik, naš potpredsjednik, mi smo ostali bili tu da to podržimo i možemo se pohvaliti lepim rezultatima, lepim pesmama koje su otpevane, možemo se pohvaliti sa festivalima koji su zaista bili na jednom visokom nivou i koji su bili u duhu onoga što smo mi želeli. Lepe, narodne pesme ili u duhu narodnih pesama, ali novo komponovane i tako dalje. I to se pokazalo na tim festivalima. Zašto današnji tekstopisci malo više sebi pomognu u smislu da sami rade sebi marketing, ako ih već Lira podrži i bude im vetar na leđa? To je možda pitanje zašto se ne bi malo aktivirali. Mislim da to nešto što pitanje nekakve lične prirode. Znači, sigurno je da u vreme današnje kada se marketing u prvi plan marketing stavlja, da je to potrebno, da je potrebna inicijativa u mladih tih ljudi, ali da li su možda navikli da neko drugi to mesto njih odradi i tako dalje. Pa evo ja gledam i u Liri, kao što sam ovo prema pomenuo, tu par ljudi zapravo nosi, pre svega, oni su nosioci svega toga, pa i u marketinškom smislu, svakom smislu. Svi drugi smo mi tu da to podržimo, da odradimo neku svoju ulogu u zemlji. Znači, potrebno je da ljudi se malo provredne i da pobrimo malo i za sopstveni marketing i onda će onda i sve sigurno bilo mnogo bolje više. No to ne sumnjam, a vi ste dobili jednu jedinstvenu, da kažem, povelju, o čemu je zapravo reč? To je, iskreno da budem... Jeste verovali da ćete dobiti, ste da slučivali? Iskreno da budem, nisam ja to očekivao. Mora da vas Miroju Bučić iznenadio, prijatno. Da, kao i mnogo puta do sada, zaista me iznenadio. Zahvalan sam od srca. Ja sam u ovom udruženju svih tih 10 godina i zaista to udruženje je za mene nekakav način da ja svoj dušu poplemenim i sačuvam. Ja se inače bavim privatnim biznisom, gde su brojke, gde su probleme i kada se nađete u društvu ljudi koji su ljudi od duše, od srca, od pesme, od muzike, onda ja sve te svoje probleme zaboravim i naravno osjećam se daleko lepše. U tom se daj. Marinko, vama puno hvala na ovom razgovoru i ja znam da vas očekuju nove obaveze, pa srećno. Hvala lepo, sve ne bi bio. Bio Marinko Rondović, a vi naravno ostanite uz nas.